Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mi kada živimo zajedno u društvu, onda ponekad nama bude potrebno pomoć, nekad tražimo od svog brata, od svog prijatelja kao zajm i naša vjera nama uputila u tome. Nema ni jedan stvar što je Allah nama nije rekao u časni Kur'an. I ako mi slijedimo prema ovo uputstvo što je Allah nama uputio, onda mi bi lagano rešili sve svoje predmete, sve svoje stvari. Kur'an nama kaže kada neko traži ili neko uzmi zajm od nekoga, onda treba da pravite kao ugovor. To treba da bude pisano i onaj koji je dužan da vrati, on treba da zapiše. Naprimjer, toliko novac sam uzeo, do kada ću vratiti, i onda treba da ispuni svoje obećanje. Ali većina ljudi, kada oni traži od nekoga, onda oni traži žurbom. Odjednom neko zove, hajde, mene ovo brat ispao nešto hitni slučaj, treba mene toliko pare, molim pomogne. I to pravi takav panika, a druga osoba onda misli, ne znam koliko je teškoće ovo moje prijatelji, onda on kaže dobro, u redu, i ponekad oni zaboravi da pravi ovo. Vrlo rijetko pišu, možda 1% možda pišu ljudi, većina ne pravi nikakvi ugovor, ne pišu. I to je velika greška u početak. I onda ako bude usmeno ne pričaju kada bi vratili dug. I onda onaj koji uzima, on potroši i onda zaboravi. I prođe vrijeme, onda onaj koji je dao, ponekad on se stidi da ne odmah pita, ali poslije kada počne da traži, onda od druge strane ima mnogo izgovora, ja ne mogu sada, imam neki obaveza, ja sigurno vratit ću, nemoj sikiraš, vratit ću, to bude takav odgovor. Ali ne se zna kada bi vratio. A druga malo strpi, ali kada prođe, onda on počne okolo sebe, vidite kakav ovo čovjek, ja sam njega pomagao kada je njemu bio teško i sada on ne vrati. I znači, oba strane su grešili u početak, nisu držili. Kur'an kaže, nema veze da li to je velika suma ili mala suma, treba da pišete i pravite svjedok. I onda onaj koji je već pisao, onda on misli o tome da treba da vrati. Ako neko želi da vrati, onda Allah njega pomaže. Osim ako nekome pogodio neka velika nesreća ili opšte on nema neka sredstava da vrati. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio mnogo strogo u tome. On nije vodio dženaza ako je čovjek bio dužan za nekoga. Vidite, to je veliki stvar. Dženaza je molitva za oprost. I poslanik pita da li on je dužan ili nije. Ako zna da je dužan, on ne vodi dženaza. Vidite, to je veliki stvar. I zato treba da uzimate odgovornost. Kada uzimate zajm, onda treba da vratite na blago vrijeme. Prvo, treba čovjek da navikne da živi koliko on ima prihod. Znači da ne pravite troškove više od prihod. Većina bude problem kada prihod je manje i troškove su veći. I to onda pravi problem. I zato svaki treba da navikne da potroši koliko on ima zarada, ili zbog neki razlog ako bude potreba, onda treba da uzimi samo toliko koliko su zaista potrebno i onda
na blago vrijeme treba da se vrati. Vi vidite kako ovdje ljudi pati. Uzimaju kredit iz bank, 500 su uzeli i vratili su 1000. I onda tamo nema oprost. Među vas kada pravite takva stvar, može da varate, može da ne vratite, ali kada pitanje je za država dadne 5 i uzima 10 ali 15, ali neki ljudi nema kraj. Samo plati, ne plati koliko treba, onda tako završi. I zato ovo je veliki stvar. Nemoj da uzimate kredit. Bolje da malo šparate i onda potrošite. Ali kada uzimate kredit, onda to je veliki problem. Ja saznam dosta ovdje koji su uzeli mali iznos i vratili su mnogo struka više od toga. I to je taj islam nama nauči da treba da živite skromno, živite koliko imate, ili ste uzeli dug od nekoga, vratite. Ako ne može vratite jednom, možda pravite ratama, ali treba da smirite svoj dug prije svoje smrt, pošto to je veliki stvar. Ali ako neko roditelji su ostali dužni, onda njihove djece, oni su odgovorni, oni su dužni da smiri dugovi od svoje roditelji, tako bi njihove duše smirile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.